se svima zahvalio na tolikim rečima, svima vama što ste došli. Knjiga je gratis, ja sad možda nije slodno, ali možete, ko hoće, pa mu je neprijatno što je gratis tamo, društvo novina, ti ne možeš dati dobro prilogu. Tamo je jedna staklena kasica, pa možda ko hoće, koje da se tu primilo, i to bi bilo to, evo sad. Dobro, prilog možete priložiti. Nalazim u središtu društva novinara Vojvodine. Ja ću iskoristiti bezobrazno pravo. Šta naši sagovornici smatraju za uzrok nesporazuma novinara i naučnika? Tako da, posle nekih sjajnih uzleta u svojoj vremenoj borbi, koja je imala čitavu stranicu namenjena tehnici, listovima namenjena tehničkoj kulturi, čak i tehničke knjige, što se napravio upadicu koja više ne postoji, sa svojim izdanjima, da se neke od ovakvih stvari, pa čak i filozofskih razmatranja, predoče najširem krugu čitalaca. Da li je to ono uvreženo, pa ko će to razumjeti, to je suviše velika nauka, ili je neobrazovano upućenost novinara, ili jedna opšta dogovorena čutnja da ovo nije tako lako. Da znate kako Niels Bohr je rekao da ukoliko jedno naučno otkriće ne može da se objasni običnim rečima, to znači da onaj koji tvrdi da je to otkrio nije razumio to što je otkrio. To, ja bi se s njim zove, evo pristoje smo ovde krajnje jednostavno objašnjena oscilacija, rotacija, kome to nije savršeno jasno. Ogromne su posledice i matematičke i fizičke, to je drugo, ali sama suština stvari nema nikakve sumnje da je jasno. Problem, znate šta, država i nauka su srasle posle atomske bombe. Tu je problem, naučnici više, i to je sad jedna struktura, radi se tajno, 19. vek i ranije, oni su ljudi komunicirali međusobno, jedna su čekali da nešto otkriju, pa su se i svađali, konkretno Leibniz i Newton oko diferencijalnog računa, ali sve je bilo javno, u tim svađama oni su otkrivali sve svoje tajne. Znači, kažem, potpuno je bilo otvoreno informatičko polje nauke, što sad nije slučaj. I to nisu novinari. Pa ne, nauka se tad nije plaćala, pa njih nije zarađivao kao direktor Kovnice, ne kao naučnik. To je bilo besplatno. Evo i nešto još, ako mogu da kažem, naime, u početku bi mehanika. Imamo računare koji su pre toga bili mehanički. Glavna je mehanika. E sad, nikad nisam verovao u to da nauka i tehnika ravnomerno napreduju. A upravo mnogi tako misle. Znači, došao je kraj mehanike, sad imamo elektroniku, imamo nuklearnu energiju koja će nas tako usvjetiti. I sad ovo nije važno. Da, ne, upravo postoje praznine. Negde smo na početku, u kamenom dobru, da tako kažem, a negde smo otišli u elektroniku, imamo pametne telefone i tako dalje. Ne napreduje nauka i tehnika ravnomerno. Niti narodi u svetu, jedni su u kamenom dobu bez struje, bez ičega, drugi ili u kasonskim naseljima, drugi imaju sve pogodnosti. Tako da nije ravnomeran napredak, tako se u istoriji obično govori u periodu paleolita, pa mezolit, pa neolit, ali to nije išlo uopšte na neke civilizacije su bile neuporedivo naprednije do toga. Samo se nadovezujem što kaže profesor, jednostavno je eksperiment, a autor je rekao ranije, ovo je vrlo jednostavno, vrlo kompleksno. Možda ti moraš da kažem, vrlo jednostavno, ima dve stvari i svako vidi, svako razume kako radi. Ali, na primjer, šta kažu naučnici ili istraživači, da bi se ovo teorijski pravilno opisalo ili matematički isto opisalo, znači, to je bukvalno sadašnjem nivou znanja nemoguće. Jako puno nova fizičara je pisao, tako dalje. Jedan od kojih je tu dosta odmakao, nije s nama prisutan, inženjer Jovan Marjanović, koji je po obimu do sad najviše radio, to je nekih stotine stranica teorijskog i eksperimentalnog rada, nakon objavljenih 15-ak radova u tom obimu, on i dalje tvrdi da to nije do kraja izvedeno i opisano. A bio jedan inženjer mladi koji je otišao u Kanadu pre jedno 7-8 godina, koji je pokušao matematički rad opisati, koji se nadovezao na čuvenog profesora Tošića sa PMF-om u Sadu, da nastavi njegovo neki matematički opis. On je uradio i rekao je
i ovo dalje ne znam, ne može. Sa FTM je bilo pokušaja sa Lagrangeovim jednačinama i tako dalje. Znači, niko nije uspeo matematički da opiše ovaj fenomen koji je vrlo jednostavan. Znači, to su bili takvi šokovi, na primjer, inostranstvo, kako ovo jednostavno, sad ću ja to ovde na ovom papiru sa zadnje strane da napišem, pa nije uspevalo. Takođe i u teoriji. Znači, to je vrlo, vrlo interesantno kako tako jednostavna stvara ne može da se opiše. Koliko to još... I koliko to treba stranica i teksta, evo, na primjer, sad ovaj inženjer Marjanović verovatno će morati da napiše knjigu jednog dana da bi pokušao da to sazna, to će samo biti neki uvod. Jer jednostavno, još se nije proniklo u suštinu i ne mogu da se slože autori da li je to, kao što kaže gospodin Kobor, da li treba nam neka definicija i popis. Ne može bez hipoteze vremena da se pojednostavi fizika matematički, to je nemoguće, mora da se napravi, pošto nema veza direktna između geometrije i aritmetike. A još je da kaže Labavija veza između matematike i fizike. Geometrija i aritmetika imaju problem, jer vi možete bilo koju liniju da nazovete jedinicu, ali kad napravite kvadrat, ona dijagonala nije jedinica, nego je koren iz dva. I tu sad počinje problem tu, pa onda sledeći problem sa fizikom. To je da napravite fizičku interpretaciju matematičkih objekata i operacija. To ide. Recimo, Eudoks, koji je bio učitelj Euklidov, on je sanjao, i to nikad nije napravljeno, po geometrijskoj teoriji broja. Nisu uspeli to. To je ta ključna veza. Ja lično mislim preko pojma vremena da to može da se uradi, ako se nula i tačka da se uzmu kao modeli vremena, e, onda bi ovo moglo da se objasni, ja ću to da pokušam raditi, na tome nisam ni rekao. Da pokušam. Pa da, pa, naravno. Naravno, sam imao priliku i između ostalog i ovaj, pred akademijom izumitelja i naučnika, koji su doktore nauka, gde sam isto ovo prikazao i oni su napisali povoljno mišljenje između ostalog, koje se može videti u ovaj, rubrici na ovom sajtu veljkomirković.com, mišljenje o pronalazima, gde je i profesor Abramović, jedan od među prvima, napisao pozitivno mišljenje. Zatim akademik profesor doktor Bratislav Tošić, koji je, inače što je malo poznat, on je bio dva puta u komisiji za dodelu Nobelove nagrade iz fizike. Bratislav Tošić, Novosađani, na eto tome, slabo pišu čak i naši mediji u toj štampi, eto da imamo, ja baš čuvam jedan članak o tome, kažem, evo vidite ko je odbežao to na najbolji način. Možda samo kažem odgovor na vaše pitanje, ako se danas pojavili novi mediji kao internet, onda se je prepušteno da svaki čitalac se sam interesuje za temu, a ne da novinar ga uvodi u nešto. Tako da je to došlo do nekog preokreta, to bi možda bio odgovor. Zašto nema? I sami se ljudi interesuju, sami prave sajtove, ali ja mislim ono što fali, to je popularna nauka, znači da se plan jednostavni jezik objasni nešto. Koje više nema naše televizije. Da. Nauka da se odvija od države, a novinarstvo da se priključi nauci. To je Mogu li ja još neko da se vaša, na sva vaša ostala pitanja. Odgovorite vaši zagovornici u jednoj neposrednjoj atmosferi, tamo u ovoj prostoriji gde je pripremljeno malo pića, i onda kad naraste fond reči, onda ćemo se mi još bolje razumeti. Ima ovde naš kolega. Dragi prijatelji, ja sam imao privilegiju da pratim od početka našeg veka i mogu vam reći da mi nije bilo jednostavno. Ja bih trebao da sam ponosan, trebao bih da se radujem, ja sam se bojao. Nije bilo lako biti veliko. I sami ste rekli da treba dugo vremena, 100, 150 godina, pa sam ja zato donio jabuku. Mislim da to će biti u ime svih vas. Evo da vidite, nije mito korupcije jabuka. Ne prska. To je... Duka će unutra. To je znak i želja za dobrim zdravljem, za drugim životom. Zdravo, hvala.